Nije moglo da preživi zato što je hitna pomoć nije reagovala na vreme. Imamo tri termina koji smo zvali, a nije hitna pomoć uopšte reagovala. Pa bih htela da se svi Romi udruže, da napravimo peticiju i da vidimo kako i šta je, zašto neće da dolaze ni taksi, ni hitna pomoć kod nas Rome. Ni u Podvrce, ni u Slavka Zatanovića naselje. Ne znam šta se dešava ovo i kako nas niko ne poštuje, a mi smo ostali među Srbima da živimo sa njima zajedno. Jer da je hitna pomoć reagovala na vreme... Jer da je hitna pomoć reagovala, znači služba, ona bi ostala živa. Tako. Pošto oni nisu reagovali, još su rekli da se mi ne bunimo i da ne pravimo paniku, nije to ništa. Naši su momci uzeli Sanelu, stavili u kombi do šatora. Kod šatora je stajala služba hitne pomoći, te su zahtevali da kadri Sanelu, pokojnicu, prebace u njihov službeni auto i onda su nas stavili za bolnicu. Koliko je vremena prošlo od uveza do same pruženje pomoći? Pola sata. Pola sata je to trajalo. I kad je nam je najkritičnije, neće niko da nas sasluša. A zato je kriv grad Leskovac, kad treba za glasanje, onda se glasa. Pa ja će se pendloći da ne ništa. A čo vreme zvuki? 3 puta u 14.22. Pozdravljamo. Jug Media.